sam Lazar. Sad ćemo, snimali smo novi klip, samo da vidimo kakav je ovaj problem. Skinuo sam GTA 4. Sad će da nađemo nešto. Znači samo nešto. Interesuje me ovdje. Threat has been detected. What the fuck? Ma zašto neće? Znači to mi nije jasno. Ću da polomim kompjuter. Gledajte ove. Znači ću ga polomim. Ima da ga idem ko leba u supu, u čorbu, sve. Se izvinjavam na grubim rečima, mora završimo klip. Ćao!